znate da kod hrama Svetog Save, gde ćete sad krenuti od jutros, još više okupljaju ljudi, ih je puno, kažu oko 80.000. I kao što je već rekao predsjednik Vučić, oni svi vas očekuju, oni žele da vas vide, da vas sretnu, da vas pozdravi, po mogućnosti da čuju neke reči prijateljstva i podrške, posebno po pitanju Kosova, šta ćete im reći? Znate kako, u planove posjeta ne ulazimo, učešće u nekim mitinzima.